Toga slikom idemo u Njujork, razgovaramo sa Dejanom Jelačom, glumcem. Gospodine Jelača, želimo vam, pa mogu slobodno da kažem, dobroveče, dobroveče. Evo, verujem da ste imali prilike da čujete deo razgovora, pominje se tu dosta i Amerika, pominje se Vašington, ali ajde da mi ovaj naš razgovor krenemo nekim lepšim temama, da vam čestitam na premijeri filma Tamna ljubav, u kojoj ste vi glavni glumac, i ajde da krenemo od toga, pa ćemo nakon toga nastaviti da govorimo i o ostalim tekućim stvarima. Dobro jutro još jedno. Dobro jutro, naravno, velike pozdrav iz Njujorka za sve vas. Slabo vas čujem iz studija, ne znam zašto, evo, režija će da se pobrine da vas ja bolje čujem. Ali evo, naravno, pozdrav svima, pozdrav gostima u studiju, pozdrav moje Srbije, naravno iz Njujorka, iz ledenog Njujorka, gde je relativno skoro izmerena temperatura minus 20. Tako da evo, u ovom trenutku je negde temperatura malo niža od toga, dakle, proglašeno je vanredno stanje od juče, i ne samo u Njujorku, nego u mnogim državama u Americi, dakle, nezapamćena oluja i nezapamćeni taj ledeni talas koji je zahvatio Kanadu i Ameriku, i kako kažu, u poslednjih 40 godina nikad hladniji Božić nije bio, iliti vreme oko Božića. Dakle, eto, interesantno je, danas je ledeno bilo, juče takođe, otkazano preko 4000 letova. Dakle, onako, interesantno. Ja se jedino sećam kad je u Njujorku bilo ta veliko nevreme, ono kad sam došao negde, to je bilo otprilike negde 2004. 2005. i sećam se tih neverovatnih oluja, tog hladnog talasa i snega gde smo bili zatrpani više od 5 dana. Tako da evo, par dana ćemo biti ovako, pa onda da se vratimo na nešto lepše. I ako mi dozvoliš na samom početku, da danas je badnji dan, ili ti badnje jutro, ili kasnije i badnje veče, sutra je Božić ovde, i da poželim naravno svima koji slave Božić i koji slave ovaj praznik, naravno, ne samo osim ljubavi, zdravlja, sreće i tako dalje, ono što je, čini mi se, potrebno svima nama, a to je sledeća godina da nam prođe u blagostanju i miru, i nekako da poželim ljudima da provedu ove dane sa ljudima koji vole. Pridružujemo se, gospodine Jelača, svemu onome što ste rekli. Apsolutno se slažemo, želimo svima pre svega zdravlja, mira, sreće i ljubavi. Niste imali prilike da me čujete, ja sam na samom početku i u najavi rekla da ovaj naš razgovor i ovo naše druženje krenemo nekim lepim temama. Ja želim da vam čestitam na premijeri i na filmskom ostvarenju filma Tamna ljubav, u kojoj ste vi glavni glumac. Pa evo da vidimo kako je sve to prošlo, kakvi su utisci, da li ste zadovoljni? Ništa čuo nisam, ali ja uopšte ne čujem studio, inače, ali evo, pretpostavljam da je priča o filmu, dakle, nešto što evo, želim da najavim i želim da onako kažem par reči, jeste upravo film koji se zove Tamna ljubav, ili ti Dark Love. Mi smo imali premijeru u Njujorku, dakle, jedna onako potpuno drugačija stvar od svega što sam radio do sada. Čini mi se, opet naravno igram negativca, ne znam zašto me casting direktori i reditelji vide u takvim nekim ulogama, ali eto, a meni je to izazov zaista da igram sve što je potpuno dijametralno drugačije od mene, i ja uživam u tome, meni je to onako inspirativno i interesantno, kao i ostalo mi je ovaj film Dark Love, dakle, nešto novo. Jedna krimi akcija, thriller je u pitanju. Probe smo imali nekih 2 meseca pred početka snimanja, i onda smo krenuli u realizaciju celog projekta. Interesantan način rada, snimanja i tako dalje, potpuno drugačije za mene. I ono što smo negde uspeli jesmo da prenesemo u stvari onu energiju i onu priču i onaj osjećaj filma koji smo negde želeli dok smo stvarali ovaj projekat. A upravo tu povratnu informaciju imamo, i ja sam bio na nekoliko projekcija i na premijeri i tako dalje,
oseti se bukvalno ono što smo negde i želeli, a to je da se i tekako zamislite posle filma da pokušate da nađete neke odgovore i ne samo to, nego mislim da i ova priča daje neke odgovore takođe, ali definitivno vas tera na razmišljanje. I ja mislim da je to poenta jednog umetničkog dela, ne samo da je u pitanju film, pozorište ili televizija, ali važno je preneti tu energiju i preneti u stvari tu priču. Ja uvek govorim, važan je scenarijo, uvek to je onako na prvom mestu nama filmskim glumcima. Prvo nam je važna ta priča. Dakle, scenarijo je temelj dobrog projekta, a posle ide naravno dobra režija, dobra gluma i tako dalje. Mislim da smo to uspeli, a između ostalog potvrđuje činjenica da smo pozvani na preko 35 festivala i da film očekuje taj festivalski život. I ja se iskreno nadam da će i publika u Srbiji moći da ga vidi. Ja radim na tome, radim da ga dovedem ili na nekom festivalu ili da bude premijera na nekoj televiziji. To bi bilo divno i radim na tome, nadam se da će uspeti. I eto, ulazim čini mi se u novu godinu sa nekim lepim stvarima, sa pozitivnom energijom i sa optimizmom, čini mi se. Ja sam neki večiti optimista i nekako verujem, bez obzira na sve okolnosti, bez obzira na sve što je oko nas i koliko na sve to nas utiče i tekako, ja se jedino što ne mogu da mi oduzmu, a to je nada i vera i ljubav i upravo se tako i nosim i tako i živim.